Dobro jutro, dobro jutro. Evo i cicke, evo i snažni, snažni i žuti koji je se vratio, i panter, i šareni, i ovaj jaki crno-beli cicko. Tu je cigajner koji rešava ko je ovde došao, ko nije došao, ko smeta, ko ne smeta. A šta sad ovde imamo? Evo ovde sad imamo. Ovde sad imamo. Dobre, dobre seljamiške, imamo strašnoga, strašnoga Vuka koji uzima parče. Vuk je dosta ljut, dosta je ljut, jer tu neko će da mu krade neki obrok i zato se čuje taj strašni Vuk. E sad, da vidimo ovde, da vidimo ko šta jede i kako jede. Tu imaju sad i granule, pa imamo ovde, šta sad ovde imamo, pa ćemo da vidimo šta ovde imamo. Pazi, pazi cicko, pazi cicko, tu imamo i neko meso, imamo tu i neko meso. Došao je i žuti da vidi šta se dešava. Vidite, tu stiže neko meso. Tu stiže i neko meso. Stižu neki dobri, dobri proizvodi. A? Vidite? To je što se toga tiče. Sad ćemo mi da vidimo. Da vidimo. Ipak, cigajner je taj koji ne da nikom ništa u ovom trenutku, koji nikom ne da. Pazi. Cigajner je dobio. Dobit će i ovaj žuti što ga, ipak ga cigajner tera. Aj sam mora da dam ovom žući. Meci, meci, meci. Dođi vam, dođi vam, čopo. Zaz, zaz, zaz. Biš, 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 biš. Hajde, biš. Biš, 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 biš. Lako. Dođi vam. Dođi vam, čopo. Biš, biš, biš. Odi, cigajner.
Odi, ciganjaru. Dođi vam. Odi ciganjeru. Moram da malo ciganjeru. Odi. Ciganjer gleda. Ajde, jezi. Ciganjer je jedan veliki vuk koji ima obrok tu uvek kam mu treba. I on ne voli da neko njemu dolazi na njegovu teritoriju ovde. Ipak je to njegova teritorija i on ne da drugim psima ovde da budu. Tu je on i to je to. Mora da se zna da je on ovde glavni na ovoj teritoriji. A to je ko? Ovaj cigajner, cigajner Vuk. I panter je stigao. Crni panter. I on je stigao. Mladi žuča je tu, jede. Pa ćemo da vidimo. Da vidimo, da vidimo. Oni odmeravaju snage. Ovo je panter, pa rekao bih da on i nije gladan nešto. Tu je salama, tu su granule, dakle on ima i tu sve. I šta, mogu da kažem da gladni nisu. Zato ću ga cicka jako ga da pomazim ovu malu nevaljarucu na belu cicku. Jaka, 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 kao nikad, kao nikad, kao nikad, kao nikad, kao nikad, jaka, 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 jaka. Jaka, ona je meni jaka kao nikad. To je ova moja crno-bela cicka. Ovo je taj cigajner koji drema i koji će sad da drema ovde i da se odmara. Da se odmara, samo ću malo da ga pomazim kao jakog, jakog, jakog vuka koji je jaka. Kao nikad, kao nikad, kao nikad, strašni vuk. Pozdrav svima i hvala što pratite, zapratite, podržite i to vam je to. Vidimo se, čujemo se, ljudi, veliki pozdrav svima od mene i od ovoga šarenoga, mladog, jakog cicka. Pozdrav svima i zdravo, zdravo od mene i strašnoga vuka cigajnera. Zdravo.